Znaš kako sam se sada vratila u detinjstvo? Sedela sam na podu i tako mamina šminka je bila tu dok je mama naravno na poslu. Ja sećam se sve karmin preko karmina, što više kao da iskoristim da probam. Pa crnu olovku preko, pa plavu senku, pa mama dođe kući, pa pita šta si to uradila. Pa bude haos. Elem, pokazujemo vam par trikova. Dakle, jedan od trikova biće kako da sačuvate puder, rumenilo ili senku kada vam se polomi. To nam se svima desi da nam ispadne iz nesesera i onda mislimo da moramo da bacimo, ali ne moramo. I također jedan dobar trik kada se umažete maskarom. Evo ja ću sada ovdje da se malo umažem i da ostavim to da se osuši. Kada se umažete onako dok mažete i onda uzmete onaj štapić za uvo i skidate njime, ali onda vam ostaju dlačice od štapića na trepavicama, pa napravite više štete. Napravite više štete, tako je. Tako da imamo sjajan trik za to, ali to ćemo posle kad se ovo osuši. Ćemo prvo rumenilo da sastavimo. Može. Ajmo, daj ovdje. Sastavljamo rumenilo. S tim što, kada ovo radite, vodite samo računa da ne preterate sa količinom alkohola. Alkohol ispari na kraju, to sigurno. Znači ovo moramo da usitnimo što da, više. Da, usitnimo što više. Bilo da je rumenilo, bilo da je senka, bilo da je puder, šta god da je od proizvoda da je, da kažem ovako, u kamenu. Evo ja ću sada dodati malo alkohol, bukvalno... Znači bukvalno alkohol dodajte malo, malo po malo i ništa više, samo da se napravi onako smesa. Ajde, mora još. Jer alkohol će ispariti i može da se koristi. Šta misliš? Još? Pa, još malo. Sam. Još malo, ajde. Svakako i ako stavimo malo više alkohola, on će ispariti, duže će samo treba da se čeka. Tako je, samo će duže stajati. Da. Uglavnom, ono što je bitno jeste da ne bacate svoje omiljeno rumenilo, puder ili senku, zato što postoji rješenje da to rešite. Čekaj, samo sekund, da. Hoćeš još malo da stavim možda, a? Pa, ne moraš, okej, nego mi je samo nožić, pa mi je dobro. Nezgodno. Ja hoćem se stvarno kao dete što nam je lijepo ovdje na podu. Pa da, a vama je zanimljivo. Evo, za sve žene savršen trik. Daj tu. S tim što je bilo super, ako me to ne kao malene špatulice, ili eventualno oni štapić za depilaciju, sa njim je super da se ovo prenese, ali mi ovdje trenutno to nemamo. Znači, samo ćete ga ubaciti u ovu modlicu, odnosno u ovaj kalup. Odlično. I šta nam je posle potrebno? Jedan ubrus. Tako je. Kojim ćemo da to prosto stisnemo, da tako to sve je, da bude kompaktno, lepo. Ispresovali lepo. Hoćeš ti to da uradiš? Da. Evo ti. Izvoli, ja sam ti spremila jednu Hvala kockicu ti. Ovdje. Hvala ti puno. I jako stiskamo. Dobro. S tim što je bilo super u ovom slučaju, ako imate nešto što je tipa kao što je manja senka ili eventualno dezodorans, bilo šta što je ravna površina, a da je sličnog oblika kao proizvod koji ponovo vraćate u život, samo da biste pritisli i da napravite pritisak. I to treba da ostane 12 sati dok stoji, ili tako, 24 sata. E, sad što se tiče ovoga, treba vam ova četkica, to je bitno da imate, i samo, pogledajte, samo sastružete ovde i to se sve skida. Samo što to na kapku, naravno, ide mnogo lakše i brže, nemate ni jednu dlačicu koja će da vam se zaglavi u trepavici, pogledajte, ostajete bez maskare za tili čas. Dakle, samo vam treba ova četkica koja je za raščišljavanje čega, obrno, da. Dakle, rumenilo će vam biti sačuvano kroz 12 sati kada ispari sav ovaj alkohol. Sada još jedan vrhunski trik za čišćenje ove palete sa rumenilima, sa senkama. Vidite kako ona prljava ovdje. Kako se to čisti, Jelena? Tako što ćemo na ubrus. Dobro. Uzeti malo alkohola. Izvoli. S tim što kažem ponovo, opet treba voditi račun o količini alkohola zato što alkohol oksidira zajedno sa bojom i možda se desi da paleta posvetli ako preteramo sa samim alkoholom na ubrusu. Uzmemo nešto okruglo. U ovom slučaju poklopac od senke. Dobro. Koji je ravan. Bitno nam je samo da bude ravno. I samo pređemo preko. I samo pređemo preko palete. Vidite kako se ovo lepo čisti. I sve lepo očistimo. Odlično. Odlično. Sve što naravno zove za detalje moraće. Kupljen trik. Da pokažem još jedan. Neću na tebi, pošto si mi gost, pa da ne pišu novine, htjela da ugaš i gošću i tako to. Šta vam treba? Čekaj samo malo da samo probušimo, da mogu da dišem. Sam htjela kažem da možda dišu što bušim. Treba vam jedna kesa koju ćete staviti na glavu. A zašto? Zato što mi žene znamo, uvek se na kraju oblačimo. Prvo se našminkamo, prvo sve sredimo i na kraju obučemo garderobu, jel da se ne bismo postoji. Naprimjer, belu rolku. Naprimjer, a imate šminku i onda to često se desi da se umaže ako se ne pazi. Šta treba da uradite? Da stavite jednu kesu na glavu. Sa rupom za disanje. Sa rupom za disanje, ja sam stavila. I ostavila sam.
čisto malo. Da, još malo. Tako je da može da se diše. Da nas ne uvati panika. I... Šminka netaknuta, majica čista, tako da rešili smo sve.